E sad, o slikama. Mišo, od 8. marta traje jedna, kažu, spektakularna vaša izložba u Milanu u jednoj prestižnoj galeriji. Traja će ona do kraja aprila. I ono na što ste vi jako ponosni je način na koji vas je čuveni italijanski istoričar umetnosti i kritičar, gospodin Đorđo Grasso, najavio, mogu tako da kažem. Ali zašto je rekao da ste revolucionista ili revolucionar, kako god? U stvari, pomenuo je pokret revolucionizam. Ume sprste u taj novi pokret. To je pokret vraćanja lepog u slike. To je moje shvatanje. Slikarstvo, slika mora biti lepa, mora sama privlačiti, mora biti jasna. I neko ko slika, on mora imati dovoljno svesti u sebi. Umetnost, uopšte svaka umetnost, je tu zbog toga da bi iz nas izvukla one najviše sfere koje mi već imamo u sebi. Nešto imamo potrebno izmišljati gluposti koje nisu jasne nikome. A sada se polako sleže ta prašina oko otvaranja, malo i ta pažnja što italijanski, što naših medija, tako da ja još uvek nisam svestan što sam radio. Ali vam prija? No, naravno prija. Ali pomalo i ja nisam svestan, sportski ja se izrazim, kad se napravi uspeh, ni ja još nisam svestan šta sam uradio. I da ste pobedili, pa možemo tako da kažem. Definitivno jesam. Kažu, vi ste maestro i boja i emocija, sve